Nadio, rekao mi je da će da dođe bunar da snimi, pošto nije snimio. Međutim, kad je rekao da idemo vidjeti taj bunar, kad je kobila odozdo usput, ja ne znam. Hvala vam. Puno vam. Znam, mi smo te tebe iznenadili. Mene je Hamza pitao, je li ovo za hajde voda opet? Rekao, nešto ja ti ne govorim, ja ne znam. Rekao, samo to uruči do Ričija, pa ćeš ti kasnije. Mi hoćemo tebi jedan iznenađenje, da ti ne znaš, da ti iznenadimo i da opet ne pali ti ništa da imao. Dok je dobrog naroda, imat ćeš ako budu. Hvala vam puno svima. Ne znam. I Sanu, dobro je, duši će svaku pomoć. Kad te svako vidi da si borac, da letiš, da radiš, da raniš svoju djecu, da im školaš, da im ne sramotiš, ko ti ne bi pomogao? Pa ja moram, gospođo, ja moram, njih je troje, moram. Moram se boriti za njih, da li bila bolesna, da li zdrava, moram, kako god. Ja u sebi čovjeku rekla, rekao, deka dođem nekad dolu u Bosnu, da joj odim, samo da tu osobu vidim, da s njom sjedim, da popijem, kao rekao, toliko ona mene nešto privlačna, toliko sam je zavoljala, pa ne znam. Hvala vam, imate Bujruma i vi svi ostali, kogod ima želju. Neću se ništa zakljeti, ali imam volju da ti dođe. Ako Bog da, kogod je poželio da mi dođe i došao mi, a vjerujte mi. Eto, imen je Boga mi drago. Ja kažem, ostad imam Ričeo broj i onda uvijek šta god treba, biću Ričeo da dam. Rekla sam, ako ima gdje hajri vodu, uvijek nam samo Ričeo javi, ja ću opet poslati, dao ko ne do, ja ću poslati, halal bilo, et. Šta za što god ko šta treba, tu sam da pomognim, et. Hvala vam i za mene i za sve ostale koji dobri narod pomaže. Da Bog dragi no, svima pomogne. Baš mi je drago, kako djeca, ja sam im mila. Djeca su u školi, pogotovo ova mala srednja kad dođe, kad vidi konja, ja ne znam šta će biti. A evo, Irići je tu još uvijek, pa vidjet ćemo kako će ona da reaguje kad vidi. Ne